Regionalni inovacioni start-up centar Impuls sa partnerima IST Hub, Garaža by Tenderly, Preduzmi ideju, Usajd Srbija i inicijativa Digitalna Srbija prethodnog vikenda 20. i 21. maja organizovao je prvi start-up vikend za mlade u Srbiji. Program Start-up vikenda namenjen je mladima svih obrazovnih profila od 18 do 30 godina koji su otvoreni za nova znanja i iskustva i žele da uđu u svet start-upa. Desetoro učesnika okupljenih u četiri tima radilo je na razvoju inovativnih ideja uz podršku koorganizatora Start-up vikenda. Mi smo u okviru projekta Preduzmi ideju koji je podržan od strane USAID-a već proizveli niz obrazovnih materijala i bilo mi izuzetno drago da mogu da ih predstavim učesnicima Start-up vikenda u Gornjem Milanovcu i da preporučim nešto što zaista može svakom da pruži znanje i neku osnovu ne samo za različite tehnologije, nego za čitave oblasti poput veštačke inteligencije, finteka, sajber bezbednosti, nečega što je trenutno vrlo aktuelno, ali i stvari kao što su uvodu nove tehnologije u poljoprivredi, pa čak i imamo jedan vodič kako pokrenuti sopstveni startup, što mislim da je nešto što bi definitivno preporučio svima koji imaju inovativne ideje. Tokom dva dana intenzivnog rada i druženja, mladi na Startup Weekendu imaju prilike da upoznaju neke osnovne metodologije i načine i čuju neke glavne izazove u formiranju i vođenju jednog startupa. Takođe, imaju prilike da čuju neke ljude koji su već prošli taj put, osnovali svoj startup i rade dalje na svom razvoju. Takođe, se druže, međusobno upoznaju i na kraju dana isprezentuju svoje ideje komisiji koja i na kraju daje konstruktivne kritike i pohvale i savete za unapređenje svake pojedinačne ideje. Mi se bavimo podrškom startupima u celoj Srbiji i pokušavamo da pomognemo mladima da osnuju svoja inovativna preduzeća. Ovde smo u Gornjem Milanovcu na prvom startup vikendu koji smo organizovali ove godine. Predivno nam je, klijenti su neverovatno pametni i zanimljivi i jedva čekamo da vam pokažemo ono što su oni radili i njihove ideje. Članovi žirija smatraju da je ovo jedan od boljih programa kada su u pitanju ideje i da ovakve mlade ljude treba podržati i dalje usmeravati. Ono što zaista očekujem jeste da čujem sjajne ideje, već sam upućena sa sjajne ideje, četiri tima koja su ovde već dva dana i rade na razvoju istih i nadam se da feedback koji će dobiti od mene, ali i od ostalih članova žirija će im pomoći da nauče još bolje to sve što su radili u pretekla dva dana, da dobiju korisne savete za dalje i da će motivisati nekog od njih da zaista nastave da se bave tom idejom i posla ova dva dana. Nekako kada razmislim šta sam čuo i koliko je to zrelo u odnosu i na veliki broj drugih startupova i uopšte na tržište i koje probleme žele da reše i koliko su i uključeni ono što se trenutno dešava, ali i neke ekonomske potrebe. Zaista je ovo danas bio izvanredna demonstracija da mi imamo masu ljudi koja može da bude u startup svetu i to ne samo ovde kod nas, nego i delom, ono, da kažem, globusa mogu da se takmiče i da mi svi budemo ponosni na njih. Tako da sam jako srećan što sam bio danas ovde i da sve su prezentacije bili izvanredne, njihova struktura, vidi se su naučili da su napredovali. Pobednici Start-up vikenda, inače maturanti Milanovačke gimnazije Takovski ustanak, kažu da već imaju iskustva o ovakvim vrstama prezentacija svojih inovativnih ideja. Nije bilo teško, više bilo zanimljivo, poučno, svakako odlično iskustvo, ali naravno da je satisfakcija što smo pobedili i zahvalni smo celom timu, celoj organizaciji što smo uopšte došli na ovaj program. Slažem se, Milanom, također nisu imali neku tremu veliku jer smo skoro učestvovali na sličnom takmičenju, pa smo znali otprilike kako će se odvijati sve, pa bili smo spremni otprilike na sve. Miloš Živković, direktor Startup centra Impuls, zahvalio se opštini Gornji Milanovac, partnerima, prijateljima i sponzorima na podršci ovog programa. Okupili smo se sa idejom da našim mladim ljudima prinesemo, odnosno da im prikažemo startup svet, da ih upoznamo sa procesima razvijanja
startup kompanija od one početne ideje do trenutka kada izlazimo na ovaj pitch, odnosno takozvanu prezentaciju pred potencijalnim investitorima, i upravo to smo imali u prethodna dva dana, juče i danas, tako da su mladi ljudi došli, da kažemo, bez imalo znanja o razvijenju startup kompanije, i na kraju današnjeg dana smo imali priliku da slušamo fantastične prezentacije njihovih startup ideja koje su bez preterivanja zaista ovaj inovativne. To su potvrdili članovi komisije, kao i mentor i svi ostali gosti. Ideja je da Startup Weekend postane tradicija u našem gradu, a u toku su pripreme za naredni, kažu u Milanovačkom Impuls centru.